Naša turneja po Srbiji se nastavlja. Bili smo u Leskovcu, gde je prošlog ponedeljka svadbovao Darko Filipović. Pogledajte kako je bilo na veselju. I tako mi krenuli nezvani u svatove. Pravac Leskovac. Gradska crkva. Gradska crkva. Moraš ovamo u centar. Znaš možda koja je ulica, da nam kažeš koja je ulica tamo, ne znaš? Sad ću ti kažem. Učitelja Josipa. Tamo kroz centar će vidiš drugi seva pored levo. Gradska crkva. Skrenite, čim sjedete, skrenite levo. Skrenite desno. Tu skrenite levo. Pa tamo pitajte. Gradska, da. Hvala. Pitao popaj. Pomaže Bog. Gradska crkva. Da, da, evo to je. A to je jedina, jedina grad. A parking, ajde. Parking? Ovde nikako. Znači, samo desno ovamo, što budete uspeli da uhvatite, to je. I još jedno pitanje, neki najbliži dobar restoran sa roštiljem? Pa svi su dobri, svi su dobri. A koji najbliži, gde ima najbliži? Pa šta, da. Hvala puno. Upoznajte naše nove prijatelje i buduće zvezde. Zdravo, živo, dobar dan. E, ja što pitam? Pitajte. A, da li je bilo prvo u opštini? Nije. E, u opštini? Nije. A šta? Svadba. Čija svadba? Čija svadba? Da, da, da. Filipović. Kog Filipović? Ne znam ozbiljno, pa ne znam ozbiljno. Darko Filipović danas u pola tri. Beogradski. A šta čekate? A šta vi čekate? Ali čekamo da sviramo, mi smo muzičari. A vi ste muzičari, a to je band koji će svirati na svadbi. A, dobro, vi ćete biti ekskluzivo onda. Da, mi smo 15 godina, pa se od Leskovca. Daj vizit kartu. Evo, zapiši broj. Daj vizit kartu. Ne, da, ne, brate, će se smisati. Eto, ti što da piješ. Jesu juče živote mi imali. Malo radite onda. Živote mi. Da vi se delite nego što pevate. Ko je glavnik? Ti držaš u bumen, sigurno. Srđan i Boki. Srđan i Boki. Da, Boki. Muzikanti harmonikaši. Ti ćemo da... Dejana Stanković. Kako nisam Dejana Stanković? Pa to nije rođak. Ozbiljno? Da. Ko je 14. kolena? Mi smo Stanković. Ko je 14. kolena? Biće na YouTube, a? Na YouTube. Nikako! Jeste li vi motorizovani? Nismo. Kako ćete vi da idete da svira? Kako da ne, opa Đurđo. Opa Đurđo. Opa Đurđo. Hajde, čao, momci. Ovo je glavni bio. Ovo je glavni. I kad pronađo smo crkvu, pronađo smo i mladence. Sebi za suprugu uzmeš Darka koga ovde vidiš pored sebe. Da. Darko, čuvajte svoju suprugu, čuvajte svoju porodicu kao glava porodice. Jeste domaćin glava porodice, ali je žena brat i gde žena okrene glavu tu će ići. Kaže se koliko sveštenika na venčanju, toliko duplo sinova, znači osam sinova, tako si čuo. Pa to ko Gavrilović ima da budu. Ajde kube, daj neki dinar. Sima romi, kamera volata. Keska mi,
evo je i Darkova tašta. Svaka čast za Niš. Opa, Đurđo, što rekoše naši prijatelji. Mlada umalo da strmekne. A onda i problemi sa minđušama. Udara Andreman na Mekelan. Na Mekelaman, u lenti di kao. Ovdje skani budačala, letar kao. Pogađate čiji auto ide prvi iza mladenaca. Pa naš, naravno. Uzmi me za kuma, ili starog svata, ili za devera, ako nemaš brata. Ej! Zapevajmo, braćo mila, ovu pesmu svi. Ej! Svata, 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 svata. Podignimo uveš čaše, drug nam se ženi. Opa! Zapevajmo, braćo mila, ovu pesmu svi. Ej! I onda je mlada opet izgubila deo minđuše. Ali možda je to sreća. Auto se malo isprljao po Leskovcu. I onda mladenci pojuriše na predah u sobu, a svatovi pojuriše u restoran park. Jedino se pevačima nije žurilo. Stižu pokloni od Slavice Ćukteraš, Dinče, Biljane Sečivanović, Topalka. Zapevajmo, braćo mila, ovu pesmu sad. Svata, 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 svata. Oženi smo našeg druga, iako je mlad. Uzmi me za kuma, ili starog svata. I na kraju stiže faca dana, Srđan Đoković. Hiljadarka za Ruzmarin. A evo je i Katarina sa farme. Onda je došla i Jelena Marinko. Pa Saša Kapor, koji se nije otvorio pred našim drugarima. Nego da vidimo ko je uopšte od njih dao lovu. Kod pevača? Nema, Mrko. Bila je ovde Kaća, ja sam glasao za nju. Onda rekao sam, ajde Kaća, valja se nešto za muziku, neka srećno veselje. I onda Kaća je dala 1000 dinara. Čekaj, Slavica Ćukteraš ništa nije dao? Ništa nije dao. Ništa. A ovo je druga zvezda grana, ništa? Ništa, oni samo bežu unutra kao mravi. Inča svaka čast. Inča, dobar mu. Jel u crkvi, on je dao 100 evra. 100 evra dao? Krstio da, njegov ćale i svaka čast. I kad je ušao i kad je izašao, dva puta po 50. Evo ih konačno i mladenci. Jer samo što se nije smrklo. Dragi mladenci, dobrodošli. Živjeli. Vreme je za građansko venčanje. Da. Raspade se Biedermajer. Kuku! Mladenci su odigrali prvi ples, a onda je nastalo opšte narodno veselje. Anda nishi kam nekala.
Opa bato, leti domaća valuta crvene boje. Sada je Vrića. 150 Vrića po glavi stanovnika Leskovca. Uzalud je da mislim na nju, ko da nikad nije bila tu. Nije ona nevernica srca kamenog, zašto, zašto zemije Bog. Kao mrlju i sećanja svog. Ovdje je počelo kačenje po stolovi. Kao da se prošlo ne broji, kao da juče i ne postoji. Radi ti sve, ne radi, to se tvoje radi zvati. Ja da pije, ima dosta, koga ne vire, koga ne vire, daj mi svoje dosta. Ljubio se u sve. Što Slavici ispadaju ove bretele u kolu. Prijatno Nemanja. A ove Nišlije imaju novi običaj. Lepe međusobno hiljadarke. Tako da ostaju na nuli. Na kraju fešte stigli su zajedno Rada Manojlović i Darko Lazić, najuposlenije zvezde Granda. Mlade je na kratko odmorila, ali je skočila čim je Darko zapevao.